Krećemo sa gostovanjima, kao što sam rekao. Dakle, zaista zanimljiva ekipa danas. Biće tu i Žika Jelić iz U grupe i neke zaista legende u svom poslu. Jedna od njih je i čovek koji je vodio, ako ne grešim, 4 fudbalske reprezentacije. Osim toga, bogata trenerska karijera, ali i neko ko veoma otvoreno priča o svim društvenim fenomenima, bez obzira da li to ima neke posljedice ili ne, što se kaže, ima petlju o fudbalu, ne treba mnogo trošiti reči. Dakle, svojim radom, jeli, kroz sve godine i decenije rada, to je jasno, sve je na papiru, ali čovek koji se otvoreno suprotstavljao i nekim ljudima u periodu kada to drugi nisu smeli i zbog toga čini mi se da su ga mediji nekako uvek voleli i forsirali kao jednog od omiljenih gostiju, jer nije onako diplomatski odgovarao, nego što se kaže pravu centar i ako kažem živa, svi znate o kome se radi, ali ću ipak reći, zaista jeste fudbalska legenda, Milan Živodinović. Dobar dan, dobro mi došli. Hvala lepo, hvala lepo prevashodno na pozivu. Gledajte, Grand je jedna televizija koja se mnogo gleda. Zadnji put kad sam bio kod vas, mogu da vam kažem, najdraža čestitka stigla je iz Slovenije. Jedna velika zvezda u to vreme Jugoslavije bio je Lado Leskovar. On se meni javio sa porukom hvala što postojiš. Upravo zato što smo pričali o životu. Gledajte, danas se mnogo laže, mlado se laže. Mladost se usmerava od strane ovih novokomponovanih, preko svojih medija, na novac, skup automobil i reality. Mislim, to nije istina. Gledajte, ja mnogo putujem po svetu i nisam video da su toliko ljudi iz tih takozvanih realitija popularni, poznati i uzimaju velike svote novca, a pritom ne šalju nikakve poruke. Nemam ja ništa protiv. Ako reality ima 25-35 obrazovanih mladih ljudi koji ne samo u muzici, ne samo u sportu, nego uopšte u životu, došli su do nekih uzvišenih vrhunskih rezultata, pa dobiju šansu da se predstave javnosti, da pošalju poruku. Ljudi moji, mi imamo poruke gde se neke babe javljaju preko telefona koje ne znaju šta će sa sobom i svih okolnih mesta i šalju poruke ja sam uz tebe sa penzijom od 15.000. Pa nemojte da mi vređate ovih 70% dobrih ljudi. Jer čega se plašim? Ako neko nestane, prevashodno zbog vas, mladih, mi smo Srbi bre nekad bili najlepši momci na svetu. Hrvatice su ludovali za nama, Zagrepčanke, Dubrovčanke, Splićanke. Ovo danas sve se pomešalo i što je najvažnije, ne vidim kvalitet da se predstavlja koji bi mogao da povede jednu čitavu armiju mladih i dobrih ljudi. Evo, negde ste sami otvorili tu priču o mladima. Ajde, kažemo, o degradaciji, o nekom društvenom fenomenu koji je ušao u sve naše živote, u realitiju. Da li je sport inficiran time? Znam da ste više puta odbijali domaće klubove, jer ste rekli neću da neko ko je do juče vašim rečnikom ćoškario, došao do velikih para, neću da mene ucenjuje, neću da to radi, da su mladi, pričamo pre svega o sportu, postali roba, meso, da je prosto tu mnogo nekih kombinacija koje nisu čiste. Koliko to je iskvarilo i sam sport? Dakle, pričamo, ok, i omladini generalno kao društvenom problemu, ali i sportu. Vi se i sada bavite skautingom i dalje negde... Ne skautingom, ja sam pre meseci po dana bio u Rusiji. Osnovan je jedan novi sport. FIFA. To je bilo svetsko prvenstvo, gde učestvuju bivši veliki fudbaleri, glumci, Kusturica mi je bio. Ovi bend što vi afirmišite na svojoj televiziji iz svih zemalja. I mi smo četvrti na svetu po rezultatima. Prošle godine oni su bili pretposlednji. I to je bilo slavlje, znate. I to je bio jedan veliki dokaz da je ova zemlja neverovatno bogata talentovanim ljudima za sport. Ja ću vam reći,
sport, pogotovo futbal, gde ja najbolje poznajem situaciju, to je sport siromašni. Ma ne može bogato dete da se bavi sportom. Možda igra tenis, ali tu isto morate da vučete korene iz neke siromašne porodice. Da grize, što se kaže. Da grize, kao što je Novak Đoković, koji je na najbolji mogući način predstavio svoju zemlju. Isto je u futbalu. Pogledajte šta je stranaca. Oni dovode u tim takozvanim prelaznim rokovima po 10-15 sa autobuske stanice iz Južne Amerike, Afrike, nije važno odakle, a pritom se zaustavlja jedan proces kvaliteta i velikih vrednosti talenata naše siromašne dece. Dolazi do razočarenja upravo tih siromašnih dečaka koji nemaju podršku, roditelji nemaju mogućnosti da potkupe ili korumpiraju te ljude koji se samo bave ličnim profitom, nastane krah, krene se sporednom ulicom. Druga strana života ih jedva čeka da ih prihvati, da bi mogla da ih usmeri u sve droge, prostitucije i svega toga što je loše po jednu zemlju. A koji kako može da pomogne? Evo, imate iskustvo koje svaka zemlja bi poželjala nekoga ko 50 godina prosto ima iskustvo svuda po svetu. Imate i ljude koji su, aj to je neka vaša, da kažem, ne ekipa, ali generacija i ljudi koji poznajete, i Tomislav Karadžić i Kokeza ili tako i mnogi drugi. Da. Šta može da se uradi? Da se vi svi sastanete i kažete ajmo da uradimo to i to. Jel ima pomoć? Pa gledajte, prvo treba preformirati klubove i napraviti korak ka privatizaciji, što upravo te birokrate ne žele, jer oni bi hteli sa tuđom lovom da rade sve živo, da samo oni imaju profit. Znači, treba videti da li može doći do privatizacije. Ja mislim, izuzetno teško. Ako ne može doći do privatizacije, ljudi moji, dajmo šansu mladim, siromašnim, talentovanim dečacima, kao što je bila generacija Rajka Mitića, Bobeka, Zebeca i svih ostalih. Dragoslav Šekularac, svetsko ime, pa igrao je za 10.000 hranarine. Ja znam, u to vreme sam počinjao kao izuzetno talentovan dečak sa 17 godina za prvi tim. I video sam na platnom spisku. Znači, nisu sve generacije se bogatile transferima od 30-50 miliona dolara. Mnogi su to radili iz ljubavi. Pa zašto ne vratimo taj ponos, dostojanstvo, ljubav prema tom sportu, da nam se najtalentovaniji, pa ako pustimo proces, nek bude 5-6 godina, napravimo. Pogledajte košarkaši, prvaci Evrope. Da, juniori, niko živi, evo, ma niko živi nije čuo. Pa gledajte, su nam fudbaleri bili prvaci u Južnoj Africi, dole gde su igrali. Pa su jedva čekali da ih rasprodaju. Znači, može uvek neko da napravi neka pravila ponašanja, da se zaštite ti mladi igrači, da ostanu na neki način duže. Ili, recimo, da taj novac koji se dobije prodajom igrača ne ide u džepove menadžera i pojedinih korumpiranih funkcionera klubova, neko neka ide u neku državnu kasu koja će finansirati klubove, a ne kao sad. Vi sad imate trenere koji rade 15 dana i dobiju otkaz. Nameste mu dve utakmice da izgubi, ako nije poslušnik nekog tamo žestokog dase koji ima petoricu oko sebe, on vam namesti da izgubite utakmicu. Kome da se žale oni? Ko da stane njima u zaštitu? Evo, recimo, ajde recite mi, da li se sećate ko je prošle godine vodio Radnički Niš? Ne može čovjek da se seti ni za mnogo veće klubove, prosto se menjaju kao na traci. Apsolutno. I to je ono što je najgore. Struka je imaginarna ovde. Ona ne vredi ništa, jer upravo te birokrate, pogledajte ko je njihov štos, kad moram tako da kažem. Kad se pobedi, oni daju izjave. Kad se izgubi, idite pitajte trenera, idite pitajte igrača. Znači, sve je da nesklad, da bi se tome stalo na put, ja kažem, pa ajmo da budemo amateri. Pa šta je to strašno? Pa ovde kod nas radni čovek radi za 200 eura.
Vi na televiziji ovde radite za 200 eura. Pa što? Ne radimo za 200, ali prosto nećemo. Pa dobro, neki 300. Ali da vam kažem, ali vidite, vi ste napravili nešto svetski. Kad uđe čovek ovde, on se ponaša toliko ponosno, toliko dostojanstveno. Prvo, ovo je lepota. Ne samo zvuka, karaktera emisije. Ovo je lepota i kad vidiš ko sedi ovde. Hvala vam, hvala naravno na tim rečima koje ste uputili našoj kući. Da se vratimo opet, eto, pričamo o mladima, negde smo rekli otprilike da je privatizacija jedno od potencijalnih rešenja koje bi, ako ništa, smanjilo probleme. Moram malo, nećemo se previše zadržavati na tome, ali malo, eto, da pomenem i Zvezdu i aktualnu situaciju izbacivanja Sparte iz Praga. Čini mi se prema nekom igračkom kadru jača Zvezda nego što je to na papiru. Je li ima tu nade da se nešto zbiljnije napravi konačno ili? Pa gledajte, jednu stvar ću vam reći. Boju, kompoziciju ekipe, sistem da je trener. Mislim da Crvena Zvezda posle dužeg vremena ima jednog pravog trenera. To je mlad čovek koji je napravio prvi veliki uspeh i otvorio sebi vrata, ne u Zvezdi Partizanu, nego u Čukaričku, gde nije lako raditi. I on je na osnovu tog uspeha dobio poziv da dođe u Crvenu Zvezdu. Ja kad gledam ovo što su uradili protiv Sparte, prvi put vidim jedan srpski klub da u fazi, sistem igre, znate, postoji faza napada i faza odbrane. I postoje prekidi. Ja recimo u dve glavne funkcije u ekipi providim da je selekcija fenomenalno napravljena, da tu ima jako dobrih i talentovanih igrača, da su pojačane konkurentne stvari, znači na svako mesto po dva igrača, ali u fazi odbrane oni su neverovatno dobri. To su pokazali na ovoj utakmici u Čehoslovačkoj, a isto tako recimo i na jučerašnjoj utakmici. Jako su igrali bez nekoliko standardnih igrača. I to je ono što mene raduje, da postoje mladi treneri koji proširuju selekciju ekipe, koji drže jedan određen tonus. Ja odavno nisam video da opstrukcija u Crvenoj Zvezdi postoji kao što je to bila na ovih zadnjih nekoliko utakmica. Znači, u fazi odbrane da se igra muški, čvrsto, a neko žene, kao što je bilo ranih situacija. E sad, dobro je što mladi trener Milojević drži sistem okolo u okruženju igrača. Šta je najbitnije u tom sistemu? Da im se niko živi ne meša, ko treba da igra, a ko ne treba da igra. Kada je li to moguće u našem fudbalu? Moguće, moguće. Jeste da izaziva otpor, jeste da izaziva da vam nameštaju igru. Gledajte, nemoj da se čudite, taj ko je takav, oni će sve uraditi da izgubite dve utakmice za redom. Oni imaju svoje dežurne novinare koje će odmah po naređenju pisati protiv tog trenera, da on nije sposoban da vodi veliki klub, da on, pa će izvaditi iz arhive nekog tamo 35. igrača i reći mu i pitati ga zvanično, javno, jesi ti zadovoljan? Pa normalno da dečko nije zadovoljan. I to će biti na prvim stranama. Sve sa jednim jedinim ciljem. Da se taj trener uništi, da dobije otkaz i da dođe poslušnik. Pa gledajte, nekad je Miljan Miljanić 10 godina bio trener Zvezde. Biće Mladinić 10 godina Partizana. I tako dalje, i tako dalje. Da ne pominjem mnoge velike ljude, jer ovi klinci danas, shvatate, nemaju informaciju o tim ljudima. Jer nisu bili rođeni. Kako će oni da imaju informaciju o meni? Prvo, moja generacija je nestala. Ja mogu stavos o meni da izazovem, kad me vi pitate nešto, da ja odgovorim stručno, na pravi mogući način i da se to dopadne mladim ljudima. Kao što se dopada u mnogim emisijama. Ne dopada se moj stav.
koliko želja da pričam istinu i moja hrabrost. Znate, malo pre ste rekli u uvodu jednu fenomenalnu stvar. Ljudi se plaše. To je činjenica. Ljudi su ekonomski ugroženi. Zna ako kaže istinu, pardon, ako kaže istinu, da će dobiti šut kartu i nikad se više neće pojaviti. Vidite, ja dolazim kod vas, a mnoge me televizije neće. Baš zbog tog mog stava. Ja nisam ekspert za sport, ali kao gostu vam naravno uvek dam šansu da kažete ono što mislite. Pa evo, RTS nikad nije našao za shodno da me pozove. I Kurta i Murta je odlazila tamo. Zašto? Je bio neki žuti Bujke tamo, član 5. oktobarske revolucije, i oni su harali. Radili su šta su hteli. E, to je ono što me nervira. A vi ste jedna od pravih televizija. Vi se ne bavite politikom. Vas ne interesuje da li ja navijam za Zvezdu, Partizan, da li ja navijam za Aleksandra Vučića ili ne navijam za njega. Vi ste za mene ekspert za fudbal i naravno... Vi cenite moje iskustvo i kažete, Milane Živadinoviću, da li bi mogao na osnovu vlastitog iskustva neke stvari koje su bile prepoznatljive da kažeš i da daš neku poruku mladim ljudima. Šta je danas teško? Danas je teško ako nemate moralnu podršku, ako nemate materijalnu podršku. Vi dolazite u sukob sa sobom. Ali ja hoću da prenesem mladosti. Nemojte sve da gledate kroz materijalnu podršku. Ja sam radio 2 godine u Crvenoj zvezdi, 10 maraka plata. Selektor reprezentacije, 6. na svetu, 100 maraka plata. To je nemoguće bilo spojiti od 1. do 8. Ali ću vam reći, bio sam u službi Boga. I Bog, kad su mi udarili nož u leđa, mi je ponudio šansu da materijalno zaradim nešto, stanem na noge i da budem sretan, da imam iskustva, da sam progledao i da najveću kapitalnu vrednost imam u životu svog unuka Lazara, koga najviše volim na svetu. Da, to ste mi rekli pre početka snimanja, 3-godišnji unuk, da je otprilike to negde sad smisao, sve je u drugom, trećem planu. Sve nema veze. Pa gledajte, ja koji nisam mogao, nekad voleo sam da se doteram, bio kicoš, lepa odela, skupocena odela, da izađeš, da budeš... Lepe žene. Pa bilo je i toga, poznate, da vam kažem. Pa onda se praviš da si neka elita. A ja kažem sebi sad, kad sam progledao, kaka bre elita, bre. Kaka elita, kakve gluposti, bre. Okupajte se prvo, pa onda možda budete elita. Pokušajte da date šansu mladim ljudima, intelektualno jakim, sa fakultetima. A ne da vam starlete na širenje noge završavaju fakultet i dođu u realiti. I onda se predstavljaju da su oni zvezde. Molim vas lepo, zvezde su naši glumci. Ja sam recimo u zadnjih 2-3 godine jako pogođen, jer su mi 3 bliska prijatelja izgubila život. To je Bata Živojinović, to je Bora Todorović i to je Dragan Nikolić. To su veličine. Da, to su zaista velikani. Gledajte, ja koji sam sve svoje ekipe vodio u pozorište, nemojte ljudi da zaboravljamo takve veličine. Ali šta je bitno? Bitno je da mi iskusni procenimo kod koga mladog čoveka još uvek postoji Bog ili je ušao đavo. Ako je ušao đavo, znači da je toliko pod uticajem svih falš vrednosti ovog sveta, droga, prostitucija, kriminal, bežite od takvih. Nemojte da im date šansu da se pojavljuju na televiziji, jer će onda upravo oni na neki način izazvati bar 10% ovih koji su u pubertetu da se povedu njihovim putem. Jasno. Za sam kraj, samo kratko da pokušamo da sažmemo razgovor. Ok, znamo šta je danas uhvatilo maha i pustilo korenje. To jesu te vrednosti, to jest antivrednosti za kojima se mnogi rukovode. Kako neko ko ima 15-16 godina i ko danas jeste okružen činjenicom da je faca onaj ko ide sa tom iz reality, ako ima, ne znam, ovakva ili onakva
ovakve ili onakve roditelje koji imaju besan auto i tako dalje. Gde da nađe motivaciju u vreme kad talenat možda ima, ali stalno u drugom, u trećem planu. Nikad nije prosto situacija da kaže i ja nešto znam, i ja nešto vredim. Pa gledajte, situacija je vrlo specifična. Ovo je erozija morala. Erozija je, da vam kažem, kvaliteta. Sve što je nekvalitetno, da vam kažem, danas se eksponira. Šta je vrlo važno? Video si ovu buu, vidi kolika je majku, ti ljubim. Živ je program, očigledno nešto nam je... Živ je program, a neprijatelji su poslali buvu da me ujede i da umrem u emisiji. Ne znam šta se desilo, ali znate... Ajmo mi da nastavimo ozbiljnu temu satkanu u Božijim pravilima života. Šta je važno? Siromašni dečaci, nemojte da pokleknete ako nemate novca. Ako vam roditelji nemaju novca. Nemojte da ulazite u puteve tih novokomponovanih mladih ljudi kome tata i mama kupi besan džip i dve, tri cice stoje. Sve to dođe jednog dana ako idete nekim normalnim, pravim putem. Šta je još važno? Edukujte se. Završavajte škole i bavite se sportom. To je ono što je bitno. Pustite više te splavove, žurke i te gluposti koje vam potenciraju i nameću tih 25-30% mladih ljudi koji ne znaju šta će od dosade, koji nemaju ljubav u svojoj porodici. Jer jednostavno taj ko je mazno veliku lovu, on kaže evo ti idi tamo napravi žurku i vas to iritira. Normalno. I izaziva veliki bes i ljubomore, i što je najvažnije, jedne negativne energije koju ne smete da izgubite. Držite se Božjeg puta. Patrijarh je dobro rekao. Bogati ljudi kod nas su ljudi koji su neregularno stekli kapital. I oni kratko traju. Do 35. 40. godine i nestaju sa scene. Pitanje u sljedećem životu. Šta će biti? To niko živi ne zna. Šta se dešava? Znači, suština života. Trudite se da opstanete u jednom normalnom svetu, trudite se da uzimate pozitivne poruke, da gledate prave emisije kao što je Grand Televizija, gde vam serviraju prave poruke kako opstati da bi mogli da ta pozitiva ostane u vama. Pa što je najvažnije, da mnogo dugo traje, jer samo tako ćete biti edukovani za pravi život. Gospodine Živadinoviću, hvala mnogo na vremenu, na savetima, na pravim i jasnim porukama. Upravo to obrazovanje, znanje, ne može niko da uzme. Trenirajte, usavršavajte sebe, tih 5 minuta će pre ili kasnije doći. To jeste poruka. Ja se nisam profesionalno, možda u nekom kratkom periodu, bavio sportom, ali svakako mislim da je sport odvlačenje od svega lošeg, makar nikad ne postali profesionalac, postaćete bolji čovek. Mi nemamo više vremena za ovaj razgovor, ali meni zaista bilo zadovoljstvo. Uvijek ste dobro došli kao gost. Idemo na kratke reklame, nakon toga i malu muzičku pauzu, a onda mi u studiju ulazi Žika Jelić iz U grupe, još jedna legenda, ali i sveta muzike.